Gospodin Aleksić, ne znam kako ćete raditi, ali ću tako početi. Čini mi se da svi jedno čekamo da se završi ova muka, s obzirom na sve što nam se izdogađalo, da se podvuče linije, da analiziramo sve ono što se događalo i da radnički ponovo krene u borbu za svoju poziciju koju zaslužuje. Vidim na treningu i dosta mladih igrača i dobru atmosferu. Dakle, elan, energija, optimizam, želja, ne manjka, toga i dalje ima. Ne, ja sam više puta rekao da je naša obaveza da taj elan koji smo imali kroz prvenstvo, bez obzira na sve ono što nam se događalo, držimo do samog kraja prvenstva. Mi imamo još dva kola i ako ništa drugo, moramo da odigramo te utakmice za očuvanje nekog svog renomea, za očuvanje neke svoje pozicije u tom fudbalu, da se jednostavno zna da Radnički ipak vredi nešto i da je Radnički pre svega ozbiljan klub. Dakle, sve to što ste rekli na neki način unosi i dobru energiju za sve ono što sledi dalje, ali da najpre prođe ove dve utakmice. Timok je uvek bio poštovan i klub i ekipa koja je gostovala ovde, tako da imat ćemo priliku da gledamo dobar fudbal. Ja se nadam svakako s tim što ovoga puta očekujem da i pored dobrog fudbala ipak mi budemo ti koji će uzeti ta tri boda, odnosno koji će pobediti, jer u zadnje vreme imamo dobar taj međusobni ishod, dobar međusobni skor sa Timokom i ne bih volio da se nešto u tome promeni, pogotovo ne na našem terenu. Ozbiljna ekipa koja nije menjana u odnosu na prošlu polusezonu, dosta toga mi znamo o njima, igrali smo i tu prvenstvenu utakmicu, igrali smo i jednu zimus kontrolnu, tako da mislim da i što se tiče i nas i njih nema tu nikakvih tajni, osim što možda u našem timu za njih bude nekih iznenađenja, nešto što do sada nisu videli, tako da eto, može to da bude i prilika da vidimo sa čime sve Radnički raspolaže i koji su dometi toga sa čime raspolaže. Neću vas pitati, još uvek četvrtak je dana za sastav tima, razumeli smo vašu najavu da će nešto menjati, ali ćete nešto menjati silom prilika, s obzirom tako, da je u prošle nedelje ponovo, bez ikakvih razloga, bilo mnogo kartona. Mnogo kartona, mi ne možemo da računamo na Davora Petrova, koji je prošlu utakmicu igrao sa parnim kartonima, pa dobio još jedan, sada će morati da pauzira. Filip Đorđević ima parne kartone, Nemanja Ivanov ima parne kartone, plus povredu koja, to vidimo da ide dobro. Marko Mančić je imao povredu, juče se uključio sa ekipom, vidjet ćemo do subote kako će to kod njega izgledati, jer su to stvarno bili jaki udarci, povrede zbog kojih su oni morali ranije da napuste utakmicu u Boru, tako da kažem, mnogo primjeni. Davidović još uvijek. Davidović, već standardna priča da na njega ne računamo i kod njega nije stanje dobro, da uopšte možemo da računamo eventualno na to poslednje kolo, ali nadam se da će uspjeti da se oporavi zbog sebe, da se oporavi za početak one druge sezone. Sad još jedna stvar, s obzirom da kod vas ima dosta mladih igrača, a Podmladak ima tu značajnu utakmicu u subotu, pretpostavljam da ćete i to imati na umu, i Rade Manić je to pomenuo, da ste mu, da tako kažemo, omogućili da u subotu igraju skoro svi prvotimci iz Podmladka. Svi oni koji o mladincima trebaju u toj utakmici će biti na raspolaganju njima. Ulazimo u jedan rizik da bar dva od tih igrača koji budu igrali u subotu za omladince, igraju i u nedelju za prvi tim. Nešto što ja ne volim da radim, pre svega iz tih nekih zdravstvenih i fizioloških razloga kod tih mladih igrača, ali ovo je prvi put da pravimo neki takav izuzetak. Nadam se da će se sve dobro završiti, pa će imati i oni vremena posle, kad se sezona završi, da dođu sebi i da se odmore i pripreme za dalje.